Istraživač sam Beogradskog centra za bezbednostnu politiku i već 10 godina pratim reformu policije u Srbiji. Najprej bih želeo ispred BCBP-a i regionalne mreže Point Pulse, koja okuplja 7 organizacija civilnog društva u regionu radi praćenja integriteta policije, da vam kažem dobrodošlicu. Radi sve u redu? Okej. Okay. Da vam poželim dobrodošlicu na skup koji se bavi, na okrugli sto koji se bavi parlamentarnim nadzorom policije, koja je veoma važna tema imajući u vidu pre svega međunarodne standarde Saveta Evrope rečene u Evropskom kodeksu policijske etike. Ovaj ceo događaj je deo, znači, projekta koji podržava Evropska komisija već 4 godina za redom i, kao što sam rekao, skuplja sve 7 organizacija civilnog društva iz regiona. Postoji nekoliko ciljeva, znači, ovog skupa. U materijalima koji su ispred vas možete da nađete listu preporuka koje BCBP smatra da su dobre kako bi se pojačao parlamentarni nadzor policije u Srbiji. Znači, cilj skupa jeste da izoštrimo ove preporuke kako bi bile bolje, jer će finalna verzija ovih preporuka biti deo jedne posebnog izveštaja, jedne posebne mape puta za jačanje integriteta policije na Zapadnom Balkanu, koja je pre svega upućena međunarodnoj zajednici, i to Evropskoj uniji, pre svega Evropskoj komisiji, zatim Savetu Evrope, kao i Organizaciji za evropsku bezbednost i saradnje. Ukratko ću na početku predstaviti pre svega strukturu celog ovog okruglog stola, koji je zamišljen da bude kao neka vrsta rasprave i dijaloga, znači, o samim ovim preporukama. Na početku, znači, ovog okruglog stola predstavit ću, znači, glavne istraživačke nalaze na osnovu praćenja rada parlamenta tokom 2017. godine i posebno odbora za odbranu i unutrašnje poslove, koji prema važećem zakonu o policiji vrši spoljnu kontrolu i nadzor policije. Nakon toga će kolega Vladimir Ercek, takođe istraživač Beogradskog centra za bezbednostnu politiku, upravo predstaviti preporuke koje se nalaze u dokumentu koji imate ispred stola i koje bi trebalo prema mišljenju BCBP-a da doprinesu boljem parlamentarnom nadzoru i kontroli policije. Na kraju, pošto smo hteli da ovaj skup bude, da ima jedan određeni širi kontekst, pozvali smo i predstavnika Centra za istraživanje, transparentnost i odgovornost, kraćeno CRTA, koja već godinama prati kroz projekat Otvoreni parlament, prati rad parlamenta u nekom širem smislu, da nam objasni da li ove probleme koje smo mi uočili tokom 2017. godine važi samo za parlamentarni nadzor policije, ali i za celokupan rad parlamenta i prevashodno ulogu parlamenta da kontroliše izvršnu vlast. I na kraju, ono što zbog čega smo ovde došli, jeste da se, pošto ovde imamo i predstavnike i nezavisnih kontrolnih institucija i narodnih poslanika i imamo medije, kao i predstavnike udruženja građana, da zajedno popričamo oko ovih preporuka, da vidimo da li one vrede nečemu, da li mogu nešto da promene u Srbiji bolje, pre svega taj ugao oko parlamentarnog nadzora policije. I onda da krenemo se, znači, sa ovim prvim delom. Znači, prvi deo se tiče pre svega tih glavnih istraživačkih nalaza. Mi smo već 5 godina unazad pratimo parlament i ulogu parlamenta u kontroli policije, i tokom 2017. godine pratili smo kako su narodni poslanici kontrolisali policiju, i naš opšti zaključak jeste da je parlamentarna kontrola policije u Srbiji oslabila. Bez obzira što smo pre 2 godine, znači, nakon vanrednih parlamentarnih izbora, dobili veći broj stranaka u Narodnoj skupštini, i bez obzira što je pre 2 godine usvojen novi zakon o policiji koji je značajno unapredio pravni okvir kako narodni poslanici mogu da
kontrolišu ovaj rad policije, međutim te dve činjenice nisu doprinele da parlamentarni nadzor policije u Srbiji bude dobar, već nasuprot imali smo znači jedan silazni trend, odnosno da je parlamentarna kontrola policije u Srbiji slaba. I postoji nekoliko argumenata za to. Znači, te 2016. godine nakon izbora, vanrednih parlamentarnih izbora u aprilu, znači, dobili smo šarolikiju, znači, strukturu parlamenta, dobili smo, znači, 12 izbornih lista, znači, od 20 koji je bilo na izborima i ušlo u Narodnu skupštinu i nakon toga se formiralo, što je bilo 4 više nego u prethodnom sazivu, broj opozicionih stranaka je bio veći, parlamentarna većina je bila manja i svi su očekivali da će parlamentarni život u Srbiji znači da bude mnogo bolji i mnogo kvalitetniji. Međutim, sve se promenilo za nekih godinu dana. Najpre je broj poslaničkih grupa znači smanjen na 14 i porastao je broj samostalnih poslanika sa 3 na 14 koji su kasnije formirali nove poslaničke grupe i kojih sada trenutno u Narodnoj skupštini ima 17. Druga stvar koja je uticala na slab parlamentarni nadzor policije jeste da je rad Skupštine suspendovan raspisivanjem predsjedničkih izbora, kada su bukvalno vrata Narodne skupštine bila zaključana. Treća stavka jeste da je 3 godine za redom Franciska, you can go. Treći razlog jeste da imamo lošu praksu da 3 godine zaredom se ne razmatraju znači godišnji izveštaj nezavisnih kontrolnih institucija, počev od izveštaja poverenika za pristup informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, zatim Agencije za borbu protiv korupcije, državne revizorske institucije, kao i Komisije za zaštitu prava ponuđača. Znači, oni se ne razmatraju, oni su u dobroj demokratskoj praksi jedna veoma dobra alatka za kontrolu izvršne vlasti. Još jedan loš trend, znači u poslednjem sazivu Narodne skupštine usvojeno je više od 40 zakona u oblasti bezbednosti bez odgovarajuće javne rasprave, pri čemu je veliki broj predloga zakona stavljen u jednu tačku dnevnog reda. Sledeća stavka jeste da su opozicione stranke bile bukvalno sabotirane tokom rasprave u budžetu koji je u decembru 2017. godine bio veći za 14% u odnosu na ranije, mislim, na Ministarstvo unutrašnjih poslova, tako da je ona nadležnost Narodne skupštine da kontroliše zakonitost trošenja budžetskih sredstava koje idu u Ministarstvo unutrašnjih poslova na neki način palo u vodu. Takođe nije usvojen ni jedan od 40 predloga za osnivanje anketnih odbora, od kojih su se barem 4 odnosili na rad policije, i tu pre svega mislim na predlog za osnivanje anketnog odbora povodom slučaja Save Male i rušenje znači u Hercegovačkoj ulici, ali i povodom nabavke patrolnih vozila, znači sumnjive jedne nabavke patrolnih vozila za pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova. I poslednja stvar, kada se pogleda Skupštinu koja je uticala negativno, jeste da se tokom 2017. Godine izbjegavala praksa postavljanja poslaničkih pitanja. Skupština je 2017. godine zasedala u plenumu ukupno 59 dana i samo su 2 dana bila, 59 dana i samo su 2 dana pala na poslednji četvrtak u mesecu kada se govore o poslaničkim pitanjima, i jedan od ta dva četvrtka je iskorišćen za polaganje zakletve članova nove vlade. Nakon usvajanja novog zakona o policiji, znači u februaru 2016. godine, Odbor za odbranu i unutrašnje poslove dobio znači jasnih 8 nadležnosti kako bi trebalo da kontroliše i nadzire rad policije. Svi su očekivali da će ova nova ovlašćenja uticati da odbor bolje radi, jer su, na primjer, po prvi put dobili i mogućnost da
kontrolišu primjenu posebnih dokaznih radnji koja koja direkcija policije, pre svega uprava kriminalističke policije, koristi u svom radu po prvi put. Međutim, desilo se, znači, suprotna stvar. Prvo, tokom 2017. godine odbor je zasedao samo 6 puta, što je duplo manje nego 2016. godine. Situacija se nešto poboljšala, znači ove godine je bilo 6 sednica do sada. Međutim, nije sve u kvalitetu samih, u samom kvantitetu broja održanih sednica, već u samom kvalitetu. Ono što se sveo rad Odbora za odbranu i unutrašnje poslove tokom 2017. godine jeste da se na jedno automatsko usvajanje kvartalnih informacija o radu Ministarstva unutrašnjih poslova, pri čemu ti kvartalni izveštaji nisu se usvajali redovno, znači na svaka po kvartalu, već su, na primjer, postojala sednica gde su usvojena tri izveštaja odjednom. Druga stvar jeste da je nedostajala suštinska rasprava o predlozima zakona i tako je, na primjer, na dve sednice Odbora za odbranu i unutrašnje poslove u novembru i decembru 2017. godine rasprava se svela na 2 sata razgovora, ajde kažem, razgovora između narodnih poslanika o 19 predloga zakona. Znači, kvalitetna rasprava za ovoliki veliki broj zakona nije moguće u ovakvom kratkom periodu, pogotovo zato što su neki ozbiljni zakoni bili u pitanju, kao što je o DNK registru, kao što je evidencijama koje ima Ministarstvo unutrašnjih poslova. Jednostavno, za ovakav kratki period nije moguće imati jednu dobru raspravu, i ta rasprava se na kraju svela na to da poslanici vladajuće koalicije imaju neke peripetije i prepucavanje sa poslanicima opozicije, i to na neki način svi koji su pratili sednice odbora nije bilo lepo za gledanje. Sledeća stvar jeste da ovaj odbor nije uopšte razmatrao predlog budžeta Ministarstva unutrašnjih poslova za 2018. godinu, iako je po zakonu, znači, o policiji dužan da to radi, i to je bilo veoma, znači, veoma važno, s obzirom da je po prvi put posle nekoliko godina budžet Ministarstva unutrašnjih poslova povećan značajno, i da se značajni deo će ići na opremanje, znači, samih policijskih službenika, ne kao što je bilo ranije praksa da veći deo ide na plate. To su, znači, glavni nalazi, glavni argumenti zašto je parlamentarna kontrola policije slaba, zašto je oslabljena u odnosu na raniji period. Međutim, ono što je i cilj i sama misija Beogradskog centra za bezbednostnu politiku jeste da uvek ponudi rešenje i da okupi ljude koji se bave ovom temom, tako da će preporuke BCVP, o kojima ćemo kasnije diskutovati, predstaviti moj kolega Vladimir Erce. Izvoli, Vlad. Hvala, Saša. Dobar dan svima i od mene. Ispred vas se nalaze materijali u kojima su pobrojane preporuke, 15 preporuka koje smo mi izdvojili za unapređenje prakse parlamentarnog nadzora nad policijom. Ovo su preporuke koje mi smatramo da su realistične, izvodljive i primenjive u nekom kratkom roku. Tako da smatramo da bi ispunjavanje makar nekih od ovih preporuka parlamentarna kontrola nad radom policije bila svakako značajno unapređena. Mi smo pobrojali preporuke u materijalu na neki onako školski način, gde možete videti da su to preporuke koje se tiču pravnog okvira, vrednosti, komunikacije i prakse, ali radi lakšeg razumevanja danas u ovoj diskusiji koju imamo, ja ću ih grupisati na drugačiji način, dakle, po ovim nekim ključnim problemima koje smo čuli, o kojima je Saša govorio. Pa tako, prva grupa preporuka se tiče preciziranja nadležnosti odbora. Smatramo da je to neophodan prvi korak ka
uspostavljanju trajno dobre kontrole, parlamentarne kontrole nad sektorom bezbednosti i nad samom policijom. Dakle, Saša je pomenuo da je novi zakon o policiji iz 2016. godine doneo jako dobar okvir za parlamentarni nadzor nad policijom, ali nažalost poslovnik po kome Narodna skupština radi nije usklađen sa ovim zakonom, te se odredbe i obaveze iz ovog zakona na neki način primenjuju stihijski. Poslovniku nadležnosti odbora za odbranu i unutrašnje poslove, koji ćemo od sada zvati samo odbor, samo su pobrojane nadležnosti koje se tiču razmatranja pitanja iz oblasti odbrane i unutrašnjih poslova, dok u zakonu zakon traži od odbora, tačnije daje mu nadležnost, dakle, da može da nadzire zakonitost trošenja budžetskih i drugih sredstava za rad policiji, zatim zakonitost provođenja posebnih dokaznih radnji, što je takođe značajna novina, da nadzire poštovanje političke i ideološke interesne neutralnosti u radu policije i da utvrđuje činjenice o uočenim nezakonitostima i nepravilnostima u radu ministarstva i o tome donosi zaključke. Dakle, pored ovoga nalaze se još četiri nadležnosti, ali ove četiri sam izdvojio kao one ključne koje su zaista daju veliku moć odboru i koje odbor u ovom prethodnom posmatranom periodu apsolutno nije možda ni pomišljao da upotrebi. Dakle, prvo uskladiti poslovnik i primenjivati, dakle, nove odredbe iz zakona o policiji. Zatim, propisati u poslovniku da se redovni i vanredni izveštaji MUP-a, sektora unutrašnje kontrole MUP-a ili izveštaji nezavisnih državnih organa koji se tiču rada MUP-a razmatraju nadležnom odboru najkasnije u roku od mesec dana od objavljivanja tih izveštaja. Dakle, u primenom ove preporuke izbjegli bismo situaciju da se izveštaji nagomilavaju, kao što je to redovno praksa, i onda se onako đuture razmatraju na jednoj sednici po, recimo, tri izveštaja, kako je to bilo 2017. godine. Takođe, potrebno je propisati u poslovniku obavezu odbora da najmanje jednu sednicu godišnje izdvoji za razmatranje predloga budžeta MUP-a za narednu godinu, na kojoj će se razmatrati i realizacija trošenja sredstava. Zatim, druga grupa preporuka tiče se unapređenja prakse razmatranja izveštaja. Dakle, razmatranje izveštaja nadziranih organa izvršne vlasti kao izveštaja nezavisnih državnih organa je veoma, veoma koristan mehanizam kontrole. Dakle, njime se između ostalog skreće pažnja javnosti ka suštinskim pitanjima koje se tiču rada posmatranog organa. Dakle, a ukoliko se ti izveštaji ne dostavljaju ili ne razmatraju na vreme ili ne sadrže relevantne informacije, u tom slučaju možemo reći da imamo isključivo pro forme kontrolu kroz razmatranje izveštaja. To je sada slučaj. Dakle, često se desi da zakasne izveštaji, još češće se dešava da se oni ne razmatraju na vreme, a potpuno je redovna pojava, dakle, da oni ne sadrže relevantne informacije. Kako do toga? Dakle, kroz preporuke 8, 6 i 11 predlažemo, dakle, da odbor reaguje ukoliko MUP ne dostavlja izveštaje na vreme, zatim da uvede pravilo razmatranja svih izveštaja koje se tiču rada MUP-a najkasnije mesec dana od njihovog objavljivanja, što smo i predložili za izmenu u poslovniku, i, dakle, neophodno je da se osigura, da cijela Narodna skupština, ne samo odbor, osigura pravovremeno razmatranje izveštaja nezavisnih državnih organa. Dakle, informacije, preporuke, nalazi koje nezavisni državni organi daju Skupštini su od izuzetnog značaja, ne samo Skupštini, nego, dakle, koji se odnose na unapređenje celog sistema koje Skupština razmatra, su od izuzetnog značaja za unapređenje integriteta u celom našem političkom sistemu. Što se tiče kvaliteta izveštaja, smatramo što se tiče kvaliteta izveštavanja, smatramo, dakle, da je MUP neophodno da unapredi svoje izveštaje i da odbor, nadležni odbor Skupštine, traži od MUP-a da unapredi
sadržaj svojih izveštaja, tako što će oni sadržati grafikone i tabele koje će pokazati trendove najvažnijih posmatranih vrednosti, na primjer kao što su krivična dela vezano za organizovani kriminal, ubistva, korupciju, saobraćajne nezgode, vanredne situacije i tako dalje. Dakle, i koje će biti predstavljene u vremenskim serijama od 5 do 10 godina. Jer šta se dešava, kakva je trenutno situacija? Vi dobijete izveštaj, tačnije poslanici razmatraju izveštaj o, recimo, stanju bezbednosti u Srbiji i oni dobiju isključivo poređenje sa istim periodom iz prethodne godine. I onda ministar kada izlaže taj izveštaj, on navodi isključivo one vrednosti koje su se poboljšale u odnosu na prethodnu godinu. Mi ne znamo ništa o generalnom trendu, dakle, da li se nešto zaista promenilo, recimo, u nekom periodu od 5 do 10 godina u kojem možemo zaista da posmatramo efekte promene određenih politika. Te, evo, jedan banalan primer, na primjer, nigde nismo čuli kada je bila rasprava o uvođenju, o izmenama zakona o bezbednosti u saobraćaju, dakle, nigde nismo čuli koliko zaista nesreća na autoputu se dešava zbog neprilagođene brzine, a koliko zbog nekih drugih razloga. Dakle, jer bi to bio podatak koji bi potkrepio i opravdao uvođenje novih mehanizama kontrole brzine na autoputu. To je nešto što bi trebalo poslanici i članovi odbora da zahtevaju kada donose takve odluke. Zatim, unapređenje kvaliteta izveštavanja bi moglo da bude i, dakle, da se uvrsti pregled izvršenih kontrola, upućenih i izvršenih preporuka službe interne revizije ili državne revizorske institucije ili poverenika ili zaštitnika građana. Dakle, narodni poslanici moraju da imaju pregled o tome da li MUP ispunjava preporuke koje mu upućuju nezavisni državni organi ili služba interne revizije, koja je takođe značajna, a veoma bačena na neki način u zapećak. Takođe, potrebno je i ubaciti i pregled ostvarenosti ciljeva prema postavljenim ciljevima u programskom budžetu. Kao što znate, mi do 2015. imamo programski budžet u kome se novac koji se alocira za potrebe MUP-a troši radi ostvarenja tačno određenih programiranih ciljeva. Dakle, ti ciljevi imaju svoje neke vrednosti koje se nastoje postignuti u naredne 3 godine, ali niko ne prati da li su ti ciljevi zaista i ostvareni. Dakle, taj pregled bi trebalo da postoji u izveštaju i narodni poslanici bi to trebalo da zatraže od MUP-a. Što se tiče treće grupe preporuka, to je grupa koja se tiče uopšte inicijative narodnih poslanika i stavljanje važnih pitanja na dnevni red. Poslednje 4 godine na delu je, kao što je Saša već objasnio, ta praksa izbegavanja dana za postavljanje poslaničkih pitanja. Član u poslovniku određuje, dakle, da svaki poslednji četvrtak u mesecu, kada je zasedanje Skupštine, se održava, svi članovi vlade dolaze u Skupštinu, njima se postavljaju pitanja, oni odgovaraju na ta pitanja. Dakle, to je u skladu sa uopšte naprednom parlamentarnom praksom, ali se kod nas ovaj mehanizam zaobilazi uspešno tako što se, recimo, održavanje sednice zakaže za ponedeljak, utorak, sredu i petak, ali ne i za četvrtak, poslednji u mesecu, tako da, eto, vlada nije onda u obavezi da dođe da odgovara na pitanja. Videli smo sada u poslednja 2 meseca se ta praksa nešto malo popravila, ali u svakom slučaju jasno je da postoji način da se to izbjegne i to treba sprečiti. Mi predlažemo, dakle, da se u taj član 205 poslovnika doda rečenica da ukoliko nije moguće održati dan za poslanička pitanja poslednjeg četvrtka u mesecu iz bilo kog razloga, dan za poslanička pitanja će biti održan poslednjeg dana zasedanja u mesecu. Što se tiče inicijative narodnih poslanika da iznosi važna pitanja na dnevni red, mislimo da bi odbor trebalo da uvede redovnu praksu raspravljanja o važnim dešavanjima koji direktno dovode u pitanje očuvanja integriteta Ministarstva unutrašnjih poslova, kao što su pitanja zakonitosti postupanja, trošenja sredstava i neutralnosti u radu, i to najkasnije 2 nedelje od takvog događaja koji se pojavi u javnosti. Dakle, postoje niz slučajeva u koje je postao veliki interes javnosti da zna o čemu se radi. Saša je pomenuo samo te najistaknutije, kao što su
Sava Mala ili neopravdano sakrivena poverljiva nabavka patrolnih vozila, nismo čuli da su se poslanici oglasili pod tim povodom sa nekim ozbiljnim inicijativama, ili one inicijative koje su bile izložene, one nisu mogle uopšte da dođu na dnevni red. I posljednja grupa preporuka tiče se unapređenja kulture parlamentarne kontrole. Dakle, tu je niz preporuka koji se tiču uopšte unapređenja svesti poslanika da je njihova uloga u moderno vreme čak mnogo važnija kao kontrolna uloga nego kao zakonodavna uloga, zato što poslanici, kako zakoni postaju sve više tehnički i tehnički, a naša skupština nema dovoljno, dakle, tih to pomoćnog osoblja, poslanici nemaju svoje kancelarije gde bi ljudi mogli da ih spremaju za sve te zakone, to treba razumeti svakako. Njihova obaveza da kontrolišu rad izvršnih organa, organa izvršne vlasti, postaje mnogo veća. Dakle, tako da ovde imamo preporuke 5, 7, 12, 13, 14 i 15 koje se tiču unapređenja, kao što su edukacija o značaju jačanja transparentnosti parlamentarnog nadzora nad sektorom bezbednosti, učenje o boljim komparativnim praksama, zatim da odbor unutrašnjim pravilnikom odredi minimalnu količinu vremena koja je neophodna za razmatranje pojedinačnog zakona i svoje nadležnosti, zatim da se stane na put zloupotrebama procedura od pojedinih narodnih poslanika, kao što je uzurpacija vremena za raspravu o zakonima u pojedinosti, što smo videli, dakle, da je postao apsolutni hit u poslednjih šest meseci. Zatim da Odbor za odbranu i unutrašnje poslove najmanje jednom godišnje održava konsultacije sa organizacijama civilnog društva koje se bave ovom temom, i da podstiču, dakle, da se kulturu transparentnosti, da se svi izveštaji koje odbor razmatra na otvorenim sednicama objavljuje na sajtu parlamenta uz zapisnike sa tih sednica. Dakle, usvajanje makar neke od ovih preporuka unapređenja prakse i pravnog okvira, smatramo da bi parlamentarni nadzor nad radom MUP-a izašao iz domena simulacije kakav je danas i ušao u polje ozbiljnije parlamentarne kontrole nad radom policije. Hvala vam na pažnji. Hvala Vlado na listavanju i objašnjenju svih ovih preporuka BCBP-a. Da probam da sažem, znači, postoji za tu desimulaciju parlamenta u Srbiji. Znači, prva glavna preporuka jeste da se primenjuje važeći zakon o policiji i pre svega da se primenjuju 8 nadležnosti Odbora za odbranu i unutrašnje poslove prema važećem zakonu o policiji. To je prva preporuka. Druga jeste da se poboljša praksa razmatranja izveštaja nezavisnih kontrolnih institucija, ali i Ministarstva unutrašnjih poslova, čije razmatranje bi trebalo da bude redovno i čiji izveštaj bi trebalo da budu kvalitetniji, pre svega da se upoređuju trendovi, a ne samo kvartali između jedne i druge godine. I tu, na primjer, za samu ovu praksu je dobar primjer ono što se dešava, na primjer, u Nemačkoj. Znači, Nemačka ima veoma dobru praksu onoga kada se govori o razmatranju samih izveštaja i nezavisnih kontrolnih institucija, ali i samih državnih institucija. Treća preporuka jeste iskoristiti mnogo više praksu poslaničkih pitanja i uvesti, znači, raspravu, znači, o važnim bezbednostnim problemima koji postoje, znači, u Srbiji, i o tome bi odbor trebalo mnogo više da radi. I na kraju jedna možda najopštija preporuka, ali takođe veoma važna, jeste da se poboljša ta kontrolna funkcija, znači, narodnih poslanika, odnosno da parlament nije više isključivo zakonodavni organ, već i jedan veoma važan kontrolni organ koji može da utiče mnogo na jačanje odgovornosti institucija, ali same i policije. E sada, Pavle dolazi iz CRTE,
i ovaj, Pavle, čuo si ove bolesti koje postoji u vezi sa parlamentarnim nadzorom ovaj, policije, a čuo si i vladine ovaj, preporuke. Znači, prvo ovaj, pitanje, imam tri pitanja za tebe. Prvo pitanje, da li je parlamentarni nadzor policije nešto specifičan u odnosu na rad celog parlamenta? Da li ovaj, postoji neki primer dobre prakse koji u našem parlamentu koji može da se iskoristi za sve ostale odbore? I treće pitanje, ovaj, komentari i sugestije na, na preporuke. Izvolite. Da. Hvala Saša, hvala svima što ste došli da danas razgovaramo o ovako važnoj temi, ne samo zapravo o parlamentarnom nadzoru policije, nego uopšte o radu parlamenta. Mislim da je jako važno da kao društvo pričamo o tome, a da nažalost nekog prostora i prilika za sve to ima sve manje. Šta reći posle svega što ste već rekli? Vi ste već ne samo pričali o parlamentarnom nadzoru policije, nego već smo i čuli i neke konkretne ocene koje se odnose na rad parlamenta. Bojim se da se kao zemlja i kao društvo suočavamo sa činjenicom da je parlament postao jedno administrativno telo koje zapravo treba samo da udari pečat na odluke vlade, a da sa druge strane taj prostor za rad i ono što se zove javnom scenom zbog televizijskih prenosa i uopšte zbog pažnje javnosti zapravo koristi za neku dnevnu politiku. I suočeni sa time, mislim da je to osnovni problem od koga polazi sve ostalo. Ja takođe ovde mogu da vam dam neke podatke koje govore u prilog tome da ne možemo da govorimo o tome da Narodna skupština vrši nadzornu ulogu. Dakle, daleko, daleko smo od toga. Recimo, u ovom sazivu Skupštine je usvojeno ukupno 293 zakona. Od tih 293 zakona koji su, dakle, usvojeni u 2017. godini je usvojen 21 potpuno nov zakon. Dakle, nešto što nismo imali do sada, potpuno novi pravni režimi se uvode. Od tog 21 zakona imamo čak 15, odnosno 70% koji su usvojeni po ubrzanoj proceduri. Dakle, zamislite, to su potpuno neki novi zakoni, potpuno neke nove oblasti koje nikad nismo imali regulisane i to je bilo po ubrzanoj proceduri, dakle, sa što manje rasprave i uopšte, rekao bih, diskusije o tome kako zapravo ti propisi treba da izgledaju. U ovom sazivu 155 zakona je i uopšte zakonskih akata predloženo od strane vlade, 159 od strane opozicije. Nije novina da kažem da ni jedan predlog nikad nije došao ovaj, na dnevni red od strane opozicije, što je valjda neki parametar nekog demokratskog društva ili demokratskih vrednosti kojim deklarativno svi težimo. Kada govorimo o odborima, o skupštinskim odborima, ja ću samo podsjetiti da 2008. 2012. godine smo imali na čelu odbora 10 10 opozicionih odbornika, a recimo sada je slučaj da predstavnik opozicije predsedava samo jednim odborom. Kada pričamo o javnim slušanjima, znači u prethodnom sazivu smo ih imali 25, u ovom za dve godine koliko traje samo 7. Dakle, čuli smo već za poslanička pitanja i tako dalje kako stoje stvari. I možemo sad dalje da idemo u statistiku i da negde pravdamo ono što je opšti utisak, a da to je da sve što se tiče nekog nezavisnog rada i nadzora je zapravo u opadanju. Zašto je to tako? Možemo i o tome da razgovaramo. Mislim da je i to bitno i bojim se da su osnovni razlozi u nedostatku demokratske kulture i da mi možemo da razgovaramo o različitim preporukama. Sve ovo što smo čuli je za mene veoma i bitno i kvalitetno, ali je pravo pitanje šta će se desiti u stvarnosti.
Mi u stvarnosti se suočavamo sa dva problema, a to je da mnoge preporuke koje potiču od stručne javnosti, odnosno tog, da kažem, nezavisnog sveta koji nema veze sa političkim strankama, završavaju ili u fiokama ili kao mrtvo slovo na papiru, najčešće zato što nema o tome ko da misli, odnosno nema ko da razmatra. Bojim se da smo u situaciji da se bilo kakva sugestija ili predlog kako nešto biti, može biti bolje ili unapređeno shvata kao napad, direktan napad ili direktni atak na nekoga iz izvršne vlasti. Takvo poimanje stvari je užasno opasno za društvo, a pogotovo za demokratiju. I zbog toga mislim da je ipak osnovni problem u političkoj kulturi donosioca odluka, odnosno ljudi koji zapravo kreiraju izvršnu vlast, ljudi koji su na kraju krajeva i u parlamentu, i da bez promene, odnosno napretka u tom sazrevanju i političkoj kulturi nećemo moći da zabeležimo bilo koji iskorak napred. Naprotiv, vidimo po svim ovim parametrima da, da stvari idu nazad. Postoji da se takođe pitanje i mnogo pričamo o tome kako mogu neke stvari da budu bolje i šta se od zakona i propisa primenjuje, a šta ne. I ja tu uvek citiram jednog mog prijatelja i kolegu koji radi u administraciji jednog ministarstva, koji kaže, nama kad dođe bilo koji novi propis, to niko ne čita od početka, nego uvek od kraja, da se vidi da li ima neka kazna, ima neka sankcija. To šta ima kazna i sankcija, to se zaokruži, da vidimo šta ćemo sa tim, ovo ostalo se uopšte ne čita, to niko ni ne konstatuje. E, dakle, sa takvim ponašanjem i prosto sa takvom praksom mi zapravo stvarno ne možemo da očekujemo neki ozbiljan napredak, bilo kad pričamo o parlamentarnom nadzoru policije i uopšte o radu parlamenta, bojim se i o radu institucija. Tako da, eto, to je to što se mene tiče za neki možda početak razgovora, ovaj, šta i kako dalje. Hvala Pavle. Mi smo na ovaj skup, to ste videli u samom pozivu, pozvali smo niz različitih aktera koji su koji su uključeni u rad parlamenta ili koji su značajni za, za temu parlamentarnog nadzora. Neki od vas su trenutno, pozvanik su trenutno ovde i sad je vreme za ovu diskusiju. Takođe još jedna napomena, znači ovaj predlog preporuka koji imate ovde, ako vam treba više vremena, stavit ćemo isto i na web stranicu Beogradskog centra za bezbednostnu politiku, tako da možete direktno da unosite komentare i sugestije, jer je nama cilj da ove preporuke budu što bolje i da dođu do, do pravih ljudi kako bi se stanje malo promenilo. Sada dajemo vama reč. Izvolite, samo bih vas zamolio da se predstavite pre nego što krenete da pričate. Hvala. Ja sam Davor Lukač, nam je agencija Fonet i pratim, nažalost, sve sednice Odbora za odbranu i unutrašnje poslove. Pa samo pitam istraživače ili već ko je radio, da li ste nekad prisustvovali uživo tim sednicama ili da li ste bar pratili preko interneta? Da vidite na što to liči, kako izgleda. Hvala na tom pitanju, to nam je profesionalna obaveza, dakle svaka sednica, bili smo, ja sam lično bio na dve sednice Odbora za, za finansije i kontrolu trošenja budžetskih sredstava, ali na sednice Odbora za odbranu i unutrašnje poslove i sve koje su otvorene, kao i sednice Odbora za kontrolu službe bezbednosti, pratimo redovno na, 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 na internetu i mislimo da je to stvarno odlična stvar što, što je to omogućeno, da imamo pristup tim, tim snimcima, jer tamo stvarno ima šta se videti. Od toga ko, i ko prisustuje i na koji način se odlučuje, na koji način se glasa, svako ko je zainteresovan, najtoplija preporuka da, da pogleda onako slučajnim odabirom par sednica. Da,
Radoje Gvozdenović, služba poverenika. Pomoćnik sam generalnog sekretara u sektoru za informacijne tehnologije. Dugo sam radio u sektoru za nadzor i upravo predmet rada poverenika, pa i u tom segmentu vršenja nadzora na sprovođenje zakona o zaštiti podataka o ličnosti, upravo je često bila policija, počeo od godišnjih nadzora u kojem sam lično učestvovao, pa i onaj medijski propraćeni predmet sekskog arene koji sam radio, i zaista policija je čest predmet našeg rada, pa i u ovom segmentu slobodnog pristupa informacijama od javnog značaja. Kada su u pitanju preporuke koje su ispred mene, ja bih se fokusirao samo na drugu i na 11. podržavajući sve ostale koje promovišu neki proaktivan pristup prava javnosti da zna i transparentnosti rada policije i uloge parlamenta u nadzoru nad radom policije, uz opasku da ovdje kaže izveštaj nezavisnih državnih organa koji se tiču rada Ministarstva unutrašnjih poslova, poverenik ne pravi takve separatne, da kažem, izveštaje. Oni su deo tih integralnih godišnjih izveštaja koje mi veoma predano radimo i sačinjavamo, zato što su u njima sublimirani svi rezultati našeg rada uz navođenje konkretnih predmeta, statistike, vizuelnih prikaza kroz grafikone itd. I primećujem tu neku malu razliku u odnosu na aktuelni poslovnik, gde je propisan rok od 30 dana od dana podnošenja, ovde od dana objavljivanja tih izveštaja. To je možda bolja solucija, ali o tome će se još debatovati. I naravno, tačka 11, da Narodna skupština mora da osigura redovno razmatranje izveštaja nezavisnih kontrolnih organa. A u tim izveštajima zaista često mogu da se čitaju kao neko krimi štivo, kao bestseleri, zato što su naši nadzori veoma atraktivni, pa i u segmentu nadzora nad radom Ministarstva unutrašnjih poslova, počeo od zloupotrebe njihovih informacionih sistema pa do curenja podataka veoma senzitivnih i tako dalje. Međutim, pitanje je koga to interesuje. Koga je to interesuje? Činjenica da se posljednja tri godišnja izveštaja poverenika nisu razmatrali i da Skupština nikakve zaključke nije donosila povodom njih, lako može korelirati sa činjenicom da, na primjer, poverenik nije gostovao na javnom servisu RTS-a od 29. januara 2015. godine. Javni medijski servis Srbije, koji treba da plasira informacije građanima Srbije, da omogući pravo javnosti da zna, od januara 2015. godine ne poziva srpskog poverenika za informacije. Čini mi se da je taj ignorantski odnos prisutan, nečim očigledno motivisan, nemam nameru da politizujem čitavu priču, ali činjenica je da posljednji zaključci Narodne skupštine u vezi sa sprovođenjem zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja i zakona o zaštiti podataka o ličnosti su doneti u 2014. godini, kada je razmatran izveštaj iz 2013. Godišnji izveštaj poverenika za posljednje tri godine, 14. 15. 16. gde zaista ima šta da se pročita, Narodna skupština nije razmatrala u plenumu, bez obzira što je to zakonska obaveza skupštine, utvrđena zakonom i poslovnikom Narodne skupštine. Izveštaj poverenika za 14. i 15. razmatrali su nadležni skupštinski odbori, sa izuzetkom Odbora za kulturu i informisanje, koji kao matični odbor za zakon o pristupu informacijama po prvi put nije razmatrao izveštaj poverenika o sprovođenju ovog zakona za 2015. godinu. Izveštaj za 16. razmatrao je samo jedan od nadležnih skupštinskih odbora, i to Odbor za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova. Pa da zaključimo da iz činjenice da Narodna skupština nije razmatrala izveštaj poverenika za 16. te nije usvojila zaključke povodom izveštaja, može se konstatovati da je izostalo sprovođenje kontrolne funkcije Narodne skupštine prema izvršnoj vlasti, odnosno vladi, i sprovođenje preporuka poverenika. Naravno, te preporuke poverenik je ponovio i u svom posljednjem izveštaju za 17. godinu, koje je blagovremeno u martu podneo. To je 13. po redu izveštaj, odnosno 9. od kad je dobio i nadležnost nad kontrolom sprovođenja zakona zaštite podataka o ličnosti. Suma sumarum, mislim da društvo gubi na tome. Lično smatram da poverenik
svoje nadležnosti obavlja nepristrasno i da u tom izveštaju zaista postoje činjenice o kojima bi parlament valjalo ponešto da zna, da donese neke zaključke i preporuke. U 17. kad je u pitanju nadzor, to je predmet recimo F-dijagnoza ili centralni registar državljana Republike Srbije, uz opasku da je možda u prethodnim izveštajima bilo još interesantnih predmeta. Kada je u pitanju slobodan pristup, da je zbog nepostupanja ministarstva izjavljeno, mislim na MUP, jel? 88 žalbi, da je zbog nepostupanja ministarstva uopšte izjavljeno 88 žalbi, od čega samo protiv ministarstva 73 žalbe, a zbog nepostupanja svih ostalih ministarstava zajedno 15 žalbi, odnosno da žalbe izjavljene protiv MUP-a čine 25,6 od svih žalbi izjavljenih povereniku. Tu su, dakle, u tim izveštajima svake godine, pa i ove godine, delovi koji se tiču mišljenja na nacrte zakona, između ostalog i u ovom izveštaju i na nacrt zakona o izmenama i dopunama zakona o policiji, što bi u svakom slučaju bilo interesantno. I, kažem, bojim se da smo, da je parlament i da je društvo u celini gubi time što se ignorišu ti izveštaji, odnosno rezultati rada nezavisnih državnih institucija. Otprilike to. I evo ovo što mi je dala koleginica, da je na ovom sastanku posebne grupe za reformu javne uprave, koja je održana 29. i 30. maja, kao jedan od zaključaka donet, da je komisija pozvala srpske, tu je bilo i predstavnik Evropske komisije u okviru te radne, posebne radne grupe, da je komisija pozvala srpske organe vlasti da dostave najnovije informacije o načinu na koji parlament, ali i vlada, obezbeđuju praćenje izveštaja nezavisnih institucija, a najkasnije na sledećem sastanku specijalne grupe za reformu javne uprave i tako dalje. Eto, za sad toliko kratko. Hvala vam puno. Imam samo jedno dodatno pitanje za vas, pošto smo mi ovde stavili mora da osigura redovno razmatranje. Da li, prvo pitanje, da li mislite da je to realno i šta bi po nekom vašem mišljenju trebalo da se radi? Da li više da se cilja na međunarodnu zajednicu ili na same poslanike, ako je to moguće da se promeni ova očigledna loša praksa koja se u nekim drugim demokratskim zemljama koristi? Da. Prva rečenica koju ću izgovoriti je moj lični stav, a sledeća će biti nešto što bi bio stav povjerenika. Dakle, moj stav je da nisam siguran u iskrenost aktuelne politike međunarodne zajednice prema Republici Srbiji u ovom trenutku. I mislim da su u pitanju, kada je u pitanju međunarodna zajednica i odnos prema Republici Srbiji, vaganje određenih interesa, gde kao kolateralna šteta možda se upravo dešava ovo o svemu o čemu pričamo, to je moj lični stav. A što bi, ovo sledeće što ću reći, to je stav poverenika i konačno nije upitno, poslovnik i zakon u Narodnoj skupštini obavezuju razmatranje izveštaja u rokovima na način i po proceduri koja je propisana. Ako ne poštujemo zakone, onda smo u problemu, a o tom problemu mislim da bi trebali debatovati mnogo duže nego što je predviđeno vreme za ovaj vaš skup. Hvala, gospodine Kuzenović. Izvolite. Hvala. Radoslav Milojičić, narodni poslanik i član odbora za kontrolu službi bezbednosti. Pa, pre svega, mislim da je najveći problem zato što ne postoji podela vlasti na sudsku, izvršnu i zakonodavnu, već postoji jedan centar moći i mislim da u razgovorima pre svega sa ljudima iz inostranstva da je frapantno da poslanici vladajuće većine glasaju pritiskom na zvonce. Znači, ne po svoje savesti, ne na osnovu dobrog ili lošeg predloga, već kad predsednik Skupštine pritisne zvonce, vi glasate, ne znate uopšte ni za šta glasate. Što se tiče kontrole, mislim da kontrola kroz institucije parlamenta ne postoji. Ne postoji pre svega kontrola u samom parlamentu, ne postoji kontrola kroz odbor za kontrolu službi bezbednosti, čiji sam ja član, ne postoji kontrola ni kroz odbor za odbranu i unutrašnje poslove.
predsednici oba odbora su visoki funkcioneri vladajuće partije, naravno, i većinu oba odbora poseduje takođe vladajuća garnitura, što ranije nije bio slučaj. Čak i za vreme vlasti Demokratske stranke Srbije opozicija imala predsednik odbora za odbranu i unutrašnje poslove. Tako da mi smo izlazili tamo, to je konkretno ja, sa par inicijativa, pre svega oko rušenja u Savamali. Naravno da nijedna inicijativa nije usvojena, oni vam većinom glasova odbiju to i prosto nemate nikakvog mehanizma da se tamo borite na bilo koji drugi način. Ono što je takođe jako interesantno, a to je da lično ja predlažem izmeni dopune dva zakona o policiji, izmeni dopune dva zakona o odbrani i jednog zakona o vojsci. Zakoni i o odbrani i o vojsci i o policiji su naišli na odobravanje ljudi širom policije, pre svega izmenom člana 172.2 zakona o policiji ruši se prezumpcija nevinosti. Sada vi možete da podnesete prijevu protiv bilo kojeg pripadnika ministarstva, on automatski biva suspendovan. To verovatno nekome odgovara i ljudi iz policije žele da se taj član izbriše. I drugi je što se tiče školstva, pre svega pripadnika koji se školuju za poslove u Ministarstvu unutrašnjih poslova, a to je da imamo veliku nekompatibilnost između onog broja pripadnika koji završi policijsku akademiju. To je posebna delatnost, nije to delatnost kao svaki drugi fakultet, i onda imate školovane, obrazovane ljude u koje država ulaže određena sredstva i oni nemaju za garantovan posao. I onda je predlog bio da se školuje toliki broj pripadnika koliko će biti potrebno da se primi u ministarstvo. To su zakoni o kojima je bar moglo da se diskutuje u Skupštini, ili zakoni o odbrani. Mi imamo zakone o odbrani, zakone o vojsci i zakone o vanrednoj situaciji koji su dijametralno različiti. Nemaju veze jedni sa drugim. I predložili smo samo sklad da između ta tri zakona, i to nije moglo da se nađe na dnevnom redu. I što se tiče poslaničkih pitanja, pa poslanički klub Demokratske stranke kome ja pripadam 4 godine nije postavio ni jedno jedino pitanje premijeru ili premijer. Ni jedno. I kada se desi poslednji četvrtak u mesecu, postavljaju poslaničke grupe od najmanjeg ka najvećoj, a prvi koji uvek postavi pitanje je predsednik SRS-a. Poslanička grupa njihova je veća od naše. Treba da bude posle nas. I onda kada se mi pobunimo, oni kažu, pa prvo idu male poslaničke grupe, to su Seljačka stranka Mara Rističevića, Palmina, Jedinstvena Srbija i tako dalje. I onda kad mi kažemo, pa čekajte, ako je po tom pravilu, kako onda radikali uvek prvi postavljaju pitanje? Tako da, i onda kada reagujete u burnu parlamentu, ona neko kaže, jaoj, pa znate da li je to pristojno. Nemate načina kako da se izborite sa njima. Meni je simptomatičan zakon o BIA, koji sam kao član odbora za kontrolu službi bezbednosti pre svega kritikovao i na sednici odbora i u parlamentu. Mi smo imali 43 tačke dnevnog reda. Od toga je 20 tačaka dnevnog reda bilo o vojsci, policiji i bezbednosti informativne agenciji, a drugi 20 tačaka nimalo veze. To su bili zakoni iz ministarstva životne sredine i o finansijama. Znači, jedan šareniš i onda ne znate koga da postavite da bude ovlašćen. Ako postavite nekoga da bude ovlašćen ko se bavi ovom temom, onda će da vam dođe Zorana Mihajlović i počete da priča o građevini. Ili će vam doći ministar Trivan koji će pričati, znači, potpuni šareniš. Naravno, zakon o BIA je bio na 20. mestu. I to građani ne razumu jer nemamo vremena, nemamo načina ni prostora da im objasnimo. Prvi zakon je bio o vojnom obrazovanju. Generalno, taj zakon je u redu. I drugi zakon je bio zakon o učešću naših pripadnika u multinacionalnim operacijama. Naravno da smo mi taj zakon podržali, jer ne možete biti protiv toga da naša vojska učestvuje u multinacionalnim operacijama, bar mi iz Demokratske stranke. I onda vlast predloži 1000 amandmana na prvi zakon. 1000. I vi po amandmanima koje pišete na zakon o BIA nemate vreme da raspravljate. Jer čekate da vam dođe tačka dnevnog reda 20, a 5 sati se raspravlja o tome. 5 sati se potroši na 1000 amandmana koje vlast namerno predloži na izmenu i dopunu prvog zakona. Obično je prvi zakon neki zakon koji ne izaziva toliku pažnju javnosti, i oni na svaki zakon poslednjih 6 meseci predlože preko 1000 amandmana i pojedu vam sve vreme. I onda vi kada ustanete, počnete da pričate o BIA, oni vas isključaju i kaže
odbija, nije to taj amandman. Pa znam da nije, ali mi na jednoj sednici ne možemo da govorimo zato što oni predlože 1000 amandmana i glasaju protiv svojih amandmana. Ja bih razumeo da oni glasaju za svoje amandmane. Oni glasaju protiv svojih amandmana. Samo da bi sprečili opoziciju da i na tom jedinom mestu koje je vidljivo za javnost, a to je RTS 2 i prenos, to je direktan prenos koga gleda, iskažemo ono šta mislimo i zašta se zalažemo. Takođe, video sam da ste vi ovde napisali da je održano samo 6 sednica odbora, što je duplo manje nego 2016. godine, i to su sve pokazatelji da ne da nema demokratije. Čim ustanete i kažete u skladu sa zakonom i u skladu sa poslovnikom nešto što se ne sviđa vladajućoj većini, automatski nam se oduzima reč. Ja sam poslanik koji za 2 godine nije primio ni jednu jedinu platu. Ne žalim se ovde na svoju platu. I nikada nisam primio više od 60% svoje plate. Zašto? Što mi uvek kazne. Obično primam polovinu plate. Zato što mi uvek kazne. Jednom, dve, tri opomene, jednom, dve ili tri opomene. Ja neću odustati, naravno, nije uopšte to tema, ali postoje ljudi koji kažu, izvinite, pa nama je to mnogo i bolje ja da ćutim nego da mi oni oduzmu polovinu plate. Tako da je, oni sve to rade planski i ne znam, prosto ne znam način na koji je moguće da se odgovori na to ponašanje. Hvala. Hvala vam, gospodine Miličić. Imam samo jedno, mislim, većina ovome što ste pričali je ono što je Pavle nazvao nedostatak demokratske kontrole, kulture u stvari, da. Da, i mene ima dve stvari koje su meni bile zanimljive iz ovog vašeg izlaganja, jeste oko redosleda poslaničkih pitanja. Znači, koji je vaš predlog, kako bi to trebalo da izgleda, znači, u praksi? I druga tema jeste oko samog, kako bi trebalo da izgleda u praksi kada članovi odbora za odbranu i unutrašnje poslove raspravljaju o zakonima koji se tiču isključivo policije. Znači, kakva bi tu neka pravila trebala da se postave? Eto. I posle i Vladimir isto ima Eto, Vladimir. Iz vlasti. I onda da svake sednice neko postavi pitanje. Nije to samo pitanje demokratske stranke, to je pitanje funkcionisanja u celini. Druge poslaničke grupe takođe, mislim da čak i Dveri, naravno, sa čijom politikom nemamo nikakve sličnosti, mislim da su i oni jednom ili nijednom postavili pitanje, ako su mala poslanička grupa, njih ima 6. Tako da se izbegavaju oni koji će pitati konkretne stvari i koji će pitati ono što građane zanima. Što se tiče odbora, pa mi smo uputili predlog da se predsednik odbora ili za odbranu i unutrašnje poslove ili za kontrolu službe bezbednosti bira iz opozicije, ne želeći uopšte da mi kandidujemo bilo koga, bilo ko iz opozicije, pritom tu ne mislimo na Srpsku radikalnu stranku, koja je vrlo saradljiva sa vlašću, već mislimo na opozicione partije, da bilo ko iz opozicije bude predsednik odbora, kako bismo mogli bilo koju inicijativu. Mi imamo posete, i sada vi kao član odbora možete da zatražite posetu bilo kojoj instituciji koja se bavi bezbednošću. Mi smo odmah posle onog dešavanja u Sava Maloj tražili posetu policiji, da vidimo na licu mesta ima pravo da i ono što nije dostupno građanima, pošto imamo prošlicu i bezbednostnu proveru i zakletvu i tako dalje, da možemo da vidimo poverljive podatke. Naravno, to je izglasano jednoglasno protiv. Znači, nisu dozvolili uopšte da izvršimo posetu i da zatražimo podatke šta se tu desilo. Izglasali su da to nije potrebno u tom trenutku i to je to. Hvala vam. Slažem se da stavljanje uopšte pitanja na dnevni red, posebno sednica odbora, je izuzetno teško ukoliko ste u manjini, posebno da se takve tačke izglasaju. Svakako bi to trebalo na neki način drugačije urediti, ali imam jedno pitanje za vas. Pominjali ste to da vam je plenum, uopšte nastup u Skupštini, jedini način da komunicirate preko medijskog servisa građanima.
Je li to onda odgovor na pitanje zbog čega uopšte poslanici opozicije nisu toliko aktivni uopšte u odborima? Imamo u poslednjih godinu i po dana praktično 15 sednica odbora za odbranu unutrašnje poslove. Vaše kolege i druge iz drugih partija su bili na jako malom broju sednica. Ja sada, mislim, neću da interpretiram da je to zbog toga zato što ne postoje prenosi odbora, ali ipak svi ti prenosi postoje u digitalnom formatu na internetu. Pa ko je vaše... Ne samo na sednicama odbora, ali znate kako, ako ni jedna vaša inicijativa godinama ne može da prođe, ako ni jedan vaš predlog ne može godinama da dođe na dnevni red, da se o njemu uopšte raspravlja, da li je dobar ili ne, postoji deo poslanika i svakog dana o tome razgovaramo, koji misle da je iluzorno sedeti uopšte i u parlamentu, a kamoli na odborima. I to su podeljena mišljenja. Ja nisam pobornik toga, ja mislim da je to jedino poslednje mesto gde može da se čuje drugačije mišljenje, ne treba da bude ugašeno. I šta je alternativa izlasku iz parlamenta? Vi možete izaći iz parlamenta ako imate alternativu. Ako nemate alternativu, onda ćete im omogućiti. Mi smo to uradili kada je kolega Đurišić dobio 3 opomene bez ikakvog razloga, solidarisali smo se sa njim i šta se desilo? Umesto da sednica traje 5-6 dana, završili su za jedan dan. Uopšte ne zanima što je ugrožena demokratija, što je cijela opozicija napustila parlament. Ne, oni su zbrzali, izglasali svoje zakone i otišli kući. Tako da ne može, pitanje efekta koji ćete postići, a ja sam svakog dana u Skupštini, to se može vidjeti i izveštaje sve parlamenta, jedan od najaktivnijih sam i trudit ću se da ispunim očekivanja onog dela građana koji je dao podršku i meni lično i partiji koji sam. Hvala vam puno. Dobar dan svima, Bojan Alek, Beogradski centar za bezbednostnu politiku. Delo je da smo pretresli sve moguće instrumente kontrole vlade, osim jednog koji nismo pomenuli. Šta mislite o interpelaciji kao načinu da se na neki način makar... To je korišćeno ranije 2010. 11. 12. čini mi se, ali već duže niz godina ne postoji kao instrument. Da, interpelacija je dobar mehanizam na osnovu koga praktično 50 poslanika iz opozicionih partija mogu da se udruže i da postave pitanje, mislim da stave određenu tačku na dnevni red. Dakle, meni iskreno nije jasno zbog čega se to nije koristilo sve ovo vreme. Dakle, pošto sam mehanizam interpelacije funkcioniše tako što se na određeno tako što se postavlja 50 narodnih poslanika, podnese inicijativu da se postavi određeno pitanje na koje član vlade mora da da odgovor. Ukoliko je to pitanje ne zadovoljava, odgovor pokreće se onda pitanje poverenja. Naravno, iluzorno je očekivati da bi na osnovu interpelacije mogla da padne vlada u ovakvom skupštinskom sastavu, ali to je dobar mehanizam kojim bi određena pitanja mogla da se stave na dnevni red, zato što interpelacija zaustavlja rad na svim ostalim tačkama dnevnog reda i diskutuje se o tom pitanju. To je pitanje u stvari za opozicione poslaničke grupe, da li su razmatrale to i zašto ne. Ako mogu da primetim, slušajući i gospodina poslanika, čije mi se izlaganje dopalo, jel? Problem je kako dobiti priliku da se diskutuje o suvislim, racionalnim, pametnim predlozima, kako javnosti učiniti dostupnim korisnu informaciju, pre svega tačnu, koja se tiče svakodnevnog života ili parlamentarnog života ili života građana u prestonici ili u celoj republici. U tom smislu, recimo, resursi poverenika su vrlo ograničeni. Ajde da se ne vraćam na javni medijski servis koji je, recimo, temu GDPR-a, generalne uredbe, koja ima i tekako bitne implikacije na privredno poslovanje u Republici Srbiji, daje prostor u nekim
čudnim terminima u okviru svoje TV košuljice posvećujući 10-15 minuta i tako dalje, dok jedna Republika Hrvatska okuplja eminentne stručnjake i daje takve emisije u udarnim terminima. Poverenik ima sajt, istina, izbacili smo Google analitiku da bismo izbjegli to praćenje i suvišno prikupljanje podataka o ličnosti. Ima neki službeni Twitter nalog sa blizu 4000 posetilaca, međutim, ko to čita i koji je to procenat biračkog tela i mislećih ljudi u ovoj zemlji koji to prati. Moj apel je da svi mediji koji su u mogućnosti to da učine, da šire prosto informacije koje su bitne, koje se tiču svih nas, informacije koje gospodin iznosi u parlamentu, informacije koje iznosi poverenik, informacije koje su sadržane u njegovim godišnjim izveštajima, jer čini mi se da je nedostatak informacija iz druge strane obilje polu informacija ili netačnih informacija ono što itekako utiče na svest građana i formira kod njih pogrešne vrednosne sudove o pojedincima, društvenim grupama, nevladinim organizacijama, državnim organima itd. Dakle, nekako treba dopreti do ušiju javnosti. U parlamentu je to očigledno teško, povereniku je teško, drugim nezavisnim institucijama pretpostavljam takođe. Znači, tu treba negde iznaći neke mehanizme da se to promeni. A da li vreme radi za nas, nisam siguran. Hvala. Izvolim. Samo detalj. Prosto o sudbini nezavisnih državnih institucija i o činjenici zašto je, na primjer, bitno razmatrati poverenikove izveštaje ili ako u parlamentu ili barem ih pročitati, posetiti sajt poverenika. Godina koja je protekla, gospodin Šabić ocenjuje kao najtešu. I ona je okončana činjenicom da je Ministarstvo finansija pripremilo, vlada predložila, Narodna skupština utvrdila budžet u kome su sredstva za plate zaposlenih u službi poverenika utvrđena u iznosu koji je nedovoljan za već postojeći broj zaposlenih. To je ta izjava je kružila medijima, ali hoću da vam kažem, dovodi se u pitanje čak opstanak institucije, jer sigurno da zaposleni neće dolaziti na radna mesta određen broj zaposlenih ako ne može očekivati platu za obavljeni posao. Izvolim. Aleksandar Vukalović, udruženje je sigurnost. Ja ću od mekanog ka tvrdom. Pomenuli ste u svom govoru da bi trebalo da organizacije civilnog društva jednom godišnje sa nekim odborima, otprilike tako što. Neće moći. Evo zašto. Uskoro je bila javna rasprava o nacrtima strategije nacionalne bezbednosti i odbrane. Ja sam bio na završnoj u Beogradu sa velikim zadovoljstvom i moram da vam kažem da je taj panel ili sto koji je rukovodio bio dosta ovako od značajnih ljudi. Prvo pitanje koje sam imao, a to je kako je moguće da se za obe stvari čitava nacionalna i društvena struktura pominje za odbranu zemlje, bezbednost i tako dalje, spušta se do nivoa samog građanina pojedinca, a nema nigde organizacija civilnog društva. Ja sam sa velikom namerom to pitanje postavio, međutim, bio sam prijatno iznenađen njihovom reakcijom. Uopšte im nije bilo jasno šta ih pita. Znači, od tog posla nema ništa. Ono što se ne slažem, s jednom stvari mnogo, s jednom stvari malo. Uopšte se ne slažem sa konstatacijom da nemamo demokratsku kulturu. Zato što mislim da to uopšte nije bitno. Totalno nije bitno. I ja ću da iznesem kontrargument. Cela istočna Evropa ispada da je imala mnogo veću
demokratsku kulturu kad su se sjurili na zapad. Znači, nije to ovde problem uopšte. Možda ona nije na zavidnom nivou, ali kao problem to ne postoji. Predloge koje ste izneli, nekako oni su na nivou razuma, ali ne znam da li su odgovarajući s obzirom da se ne pominje dijagnoza. Vi ne možete da predlažete lek, a da ne definišete dijagnozu. A dijagnoza je sledeća. Ako se u nekoj državi od strane svih državnih organa zakoni ne poštuju, koja je dijagnoza? Tu je naš problem i naš problem potiče, i time ću da završim, što više se uopšte ne koristi pojam i suština tranzicije. Ono što je Srbiji potrebno da bi isplivala na zelenu granu, to su tranzicioni zakoni u kojima nema mrdanja i vrdalame. A mi kao društvo to za sada nismo u stanju i na kraju kolega iz kancelarije poverenika je konstatovao jednu stvar da nije zadovoljan odnosom, ja ću reći uprošćeno i mislim tačnije zapada prema nama. Ja nisam siguran da je to osuđujuće, jer ko će da vodi više računa nego o sebi, ali se ja bojim da mi činimo sve da ne budemo u njihovom fokusu, ne bili ostali kao izolovano ostrvo i tu ja nekog leka ne vidim dok se ne konstatuje dijagnoza. A dijagnoza je da smo mi i dalje na samom početku napuštanja totalitarizma i komunizma, o kome niko nikada nije smeo ni jednu reč nigde da kaže. Hvala. Hvala gospodinu Mukalovicu. Imate neki komentar, vas dvojica? Ima još pitanje. Aha, izvolite. Dobar dan, Marko Mihajlović, Nacionalna avangarda. Prvo pitanje za, čini mi se da je to govorio gospodin Erceg, zašto se izostanak pune transparentnosti u okviru javnih nabavka u sektoru bezbednosti automatski tretira kao zloupotreba? Da li je to više politički ili istraživački polazni stav? Drugo pitanje jeste za moderatora, da li je legitimno prosto da organizacija koja podriva ustavni sistem Republike Srbije priznavajući Kosovo i Metohiju kao nezavisnu državu, što se jasno vidi u vašim izveštajima, može da govori o promeni tog sistema? I treće pitanje, žao mi što je gospodin Miločić napustio prosto, da li je njegov prisustvo ovde podrška bezuslovno vašoj organizaciji, da li to možda baca neku senku, pošto se pretendujete da se predstavite kao nezavisni i nevladini, i prosto da li se slaže sa vama po pitanju vaših stava o Kosovu i Metohiji. Hvala. Ovako, drugo i četvrto pitanje oko Kosova i Metohije, to nije tema ovog skupa, tako da nećemo da pričamo o tome, a ovo oko zloupotrebe, mislim, Vlado. Da, ništa, hvala vam što ste došli uopšte. Što se tiče samog pitanja vezano za javne nabavke, koliko sam razumeo, dakle, pitanje je bilo da li su tajne nabavke, ukoliko je neka nabavka poverljiva, da li ona, zašto je ona automatski sumnjiva? Izostanak pune transparentnosti, prosto nema tajnih nabavki, samo postoje neki delovi koji su netransparentni. Pa ovako, dakle, eto, ni to nije baš tema, mada može da se poveže sa time, zato što bi odbor trebalo da se bavi i time, ali postoji zakon koji veoma jasno utvrđuje kada koje nabavke mogu da budu poverljive, kada ne. U slučaju nabavke patrolnih vozila za policiju, koje su roba koja nije deklarisana kao da bi trebalo da ide kroz postupke nabavke iz oblasti odbrane i bezbednosti, znači nema nikakvu bezbednosno osetljivu opremu u sebi, ona je proglašena
tajnom nabavkom kroz jedan izuzetak koji omogućava vladi Republike Srbije da neko dobro proglasi tajnom nabavkom ukoliko će odavanje informacije o tom dobru dovesti do ugrožavanja bezbednosti Republike Srbije. Dakle, taj instrument je iskorišćen kao jedan izuzetak koji stoji u zakonu, po mom mišljenju, veoma opravdan izuzetak, ali ukoliko se zloupotrebljava kao što se zloupotrebljava u ovom slučaju, on onda budi opravdanu sumnju kod javnosti da se prikrivanjem te nabavke kriju neke loše namere koje nisu u javnom interesu. Transparentnost nije tu bez veze, ona je tu postoji, dakle, da bi postojao integritet, da bi javnost bila mogla da vidi na koji način se funkcioniše, na koji način uopšte javni službenici raspolažu sa našim novcem i uopšte na koji način donose odluke, a onaj segment koji se izuzima iz javne sfere, on se izuzima samo pod određenim uslovima, kao što je zaštita podataka ličnosti, bezbednost, krivični postupak i tako dalje. Ali to je jasno propisano kako se to radi. U ovom slučaju veoma je opravdano pitanje javnosti. Ono što je problematično je što nema odgovora. I samo još jedna napomena, znači u vezi isto vašeg pitanja, mi smo pozvali preko sekretara odbora za odbranu i unutrašnje poslove sve članove odbora. Znači, poslali smo ovaj dokument koji vidite ovde u prilogu zajedno sa molbom da dođu na skup ili da pošalju pisane komentare. Nažalost, sekretaru se ni jedan član odbora nije javio. Pored toga, mi smo slali dopisi svim poslaničkim grupama, kojih ima 17 trenutno, znači u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Neki su se javili, neki su došli. Što se tiče iz vladajuće koalicije, neki poslanici su rekli da ne mogu da dođu. Na primjer, Dubra Filipovski je zbog glasanja nije mogla da dođe. Tako da, u suštini, ono što radimo mi jeste da okupimo različite ljude i da pričamo. Tako da, to je to. Da, ja sam teo samo da se osvrnem na ovo što je kolega rekao, interpelacija i tako dalje, i kao da li iskorišćeni mehanizam, da li bi moglo i to sve. O kom god mehanizmu da pričamo, postojećem ili nepostojećem, mislim da će to moći da bude samo neko ad hoc kratkoročno rešenje, jer iz prostog razloga, ako neko ko je dominantno jači i ko je zadužen da kontroliše kako uopšte ceo se red uspostavlja i kako radi određena institucija, ako zapravo sve napore ulaže u to da zaobiđe određene propise, pravila, procedure različitih vrsta, onda je sve samo pitanje igre kad će neki propis ili procedura ili pravilo biti izigrano ili, da kažem, prosto provaljen. Kao što je i sada ta ista situacija, pa eto, bilo je, stavljaju se amandmani na prvi član, pa na drugi član, pa se eto onda neko kao slučajno osetio da da sad kao amandmane na naslov, pa eto, to je sad ta igra, pa sutra će doći neka druga, tako da provalila bi se interpelacija i vrlo brzo ni to više ne bi bilo ništa što bi se reklo interesantno, što omogućava bilo kakvu, da kažem, ozbiljnu diskusiju ili komentar na bilo koju temu. I kad pogledamo zapravo sadržaj o čemu se u parlamentu diskutuje, kad bismo mogli, kad bismo imali sve informacije, lepo bi bilo da izmerimo koliko se uopšte priča o tome kako treba da izgleda neki propis, zakon, šta god, a koliko se uopšte priča o onome što je, da kažem, sve ostalo i što je zapravo potpuna zloupotreba demokratskih procedura. Eto. Hvala, Pavle. Da li ima još nekih komentara, pitanja? Nema. Ništa onda. Hvala vam što ste bili, što ste učestvovali aktivno u ovoj diskusiji. Još jednom da ponovim, znači, preporuke možda nađete na sajtu kod nas, pa
slobodno pošaljite sve ovo što ste sad rekli ili ako mislite da može nešto se poboljša. Hvala vam puno još jednom.